Loši međuljudski odnosi na poslu, nejasni zadaci i ciljevi, pritisak u vezi sa rokovima i odgovornošću. To čini radnu atmosferu nezdravom. Neki se trude da je poprave, drugi prave kompromise, a treći samo trpe, a neki se odluče da se ne zadržavaju na takvom mestu. Naime, 80% mladih zaposlenih iz takozvane generacije Z bi dalo otkaz u takvoj situaciji. I šta nam to govori o njima? Da li su oni razmaženi, da li su lenji ili su samo osvestili šta su im prioriteti? To ćemo ovog jutra analizirati sa Melanijom Lojpur iz političke platforme Solidarnost i sa Markom Vučetićem sa portala Startuj, koji se bavi interesovanjima i potrebama mladih. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Pa Marko, prvo vas da pitam, šta je to za mlade ljude, odnosno za generaciju Z? Da li oni imaju neke druge kriterijume šta je nezdrava, odnosno toksična atmosfera na poslu u odnosu na nas starije? Sigurno da imaju. Meni je sa jedne strane drago što čujem neke od ovih istraživanja, zato što pokazuje da su mladi postali svesni situacije na tržištu rada i nekako imaju svoje jasne pravce u kojima žele i u kojima ne žele da se kreću. I to je ono što je dobro, jer sada kada mlad čovjek dobije ponudu poslodavca, on prvo razmisli sa više nekih aspekta. Nije samo plata. Plata je bitna, ali ne najbitnija u odluci za taj prvi posao koji je u njihovim karijerama toliko važno da je to prosto neverovatno. I onda se odlučuju za okruženja koje su prijatnija, okruženja gde imaju veću fleksibilnost. I evo, spomenuli ste jasne ciljeve. Jasni ciljevi su jako bitni jer žele da znaju šta će raditi na tom poslu i da ostvaraju te rezultate. Melanija, ko će koga tu promeniti? Da li će radno okruženje, da li će poslodavci, rukovodstva biti prinuđeni da prilagode svoju radnu atmosferu toj mlađoj generaciji? Ili će mlađe generacije morati da nauči šta je taj odrasli svet, kako su nama govorili, pa tu moraš i da trpiš i da prihvataš i nepravde. Znate kako, meni se čini da ova mlađa generacija na iskustvu svojih roditelja i zasigurno negdje na iskustvu svojih baka i deka koji su bili u radnim odnosima, stekla jednu drugačiju sliku kako danas raditi, kako danas izgleda uopšte tržište rada. Ono što je jako važno jeste to da mladi ljudi zaista mnogo manje pristaju na uslove na koji su pristali njihovi roditelji. Nemojmo zaboraviti da smo mi tokom 90-ih imali zaista tešku situaciju, početkom 2000-ih godina isto tešku situaciju, međutim danas se suočavamo sa tim da nemamo dovoljno radne snage, da se ta radna snaga uvozi, da imamo poprilično fleksibilne poslove, dakle danas veliki broj mladih radi na nekim online platformama, ali da ne zalazimo u radno-pravaška pitanja vezano za ove fleksibilne poslove. Ono što im zapravo ovakve poslove omogućuju jeste da mnogo više menjaju svoje poslovne okruženja. Danas je negde u mlađoj generaciji postoji bitno to mentalno zdravlje koje ranije nismo tematizovali, o kome se ranije nije pričalo, jer generacije naših roditelja i generacije naših baka i deka su mnogo više podnosile, jer uslovi zaista realno jesu bili mnogo teži i ono što je zaista dobro je to da mlađi ljudi ne pristaju, gledajući dakle pre svega svoje roditelje, oni ne pristaju na iste radne uslove koje su imali njihovi roditelji. Ti radni uslovi, samo još ovo da dodam, ti radni uslovi su takvi, mi smo nešto komentarisali pre ulaska kod vas u studio, to je da danas teško možete naći nekoga koji ima srednju školu, a da ne radi dva posla. Zasigurno, mlađa generacija želi da živi od svog rada, ali da taj rad bude cenjen i poštovan i da tog rada mogu dostojanstveno da živi. Da. I kako će im to poći za rukom? Šta je to što će oni sada, jel će im ići uslovi tržišta, kao što kaže Melanija, pa će biti manje radne snage? Da li i to generacija Z ima na umu? Ne, mladi su promijenili tržište rada. Mislim, pre samo 5, 10 i 15 godina prosto je bilo nezamislivo da vi radite od kuće, jel? To, ja ne znam da li je igde postojalo. To je sada pitanje da li su mladi to promijenili ili okolnosti COVID koje je napravio. Ja bih rekao i mladi. I pre korone je bio rad od kuće, slažete sa mnom. Možda ne u ovom obimu. U obimu, ali dobro, tržište nekako se konstantno menja, ali mladi ljudi donose konstantne neke inovacije na tržištu i ono što je dobro, ne pristaju za uslove koje im nisu odgovarajuće. I postavili ste pitanje da li se oni prilagođavaju ili starije generacije. Ja bih ipak rekao da je možda bezbednije da se oni prilagođavaju mladima, jer mladi imaju tu neku energiju da guraju sisteme napred, e sad, pod određenim uslovima, to svakako.
Pod kojim? Dakle, gde je to sada? Kako naći pravu meru? Kad će i poslodavci morati da shvate da moraju da se prilagode mladima? Onog trenutka kada budu ostali bez njih, svi se to žale. Vi kažete da se mladi kratko zadržavaju na radnim mestima. To je ona, ta fluktuacija je u stvari nešto što je, čini se, najveći izazov trenutno. Pa sistem, dakle, kapitalizam sam po sebi morat će se adaptira. On inače ima tu tendenciju adaptiranja na realnost koja postoji, jel te? Ono što je važno jeste da mladi ljudi bi trebali da budu svesni svojih prava, naravno i svojih obaveza. I da li su, evo to je sada pitanje, čini se da se mladi više pozivaju na svoja prava, a manje na svoje obaveze. Koliko je to sada nivo zrelosti koji će možda morati da savladaju? Ja mislim da smo mi svi imali taj moment kada smo stupili na tržište rada, da smo se prvo interesovali za svoja prava, ali naravno kako prolazi vreme, vi ste svesni naravno i svojih obaveza. Ja apsolutno mislim da je generacija Z, dakle i sa ove mlađe generacije, su generacije koje će biti vrlo odgovorne. Pogledajmo to samo na primjeru ekoloških pitanja. Oni su vrlo svesni po tim pitanjima. Oni žele da učestvuju, iako u politici vrlo često ne žele da učestvuju, ova pitanja ih duboko interesuju. Tako da ja verujem da mlađa generacija, kako stupi na tržište rada, postaje i svesna toga, postaje svesna svoje odgovornosti. Možda bismo mogli reći onog trenutka kada zasnuju svoju porodicu da u tom trenutku zapravo postaju i odgovorni. Ali sa druge strane, tada su i mnogo više u određenim mrežama koje ih drže, možda čak i na poslovima, koje ne bi radili da nemaju, recimo, porodicu. Da, evo, dok vi pričate, imamo prilike da vidimo koji su to simptomi takozvanog burnout sindroma, odnosno izgaranja na poslu. Zašto? Zato što rezultati pokazuju sledeće. Naime, sprovedeno je istraživanje McKinsey Health instituta na 30.000 radnika u 30 zemalja, pokazuje da čak 22% zaposlenih u svetu ima simptome izgaranja. E sada, Marko, da li je još jedna karakteristika ove mlađe generacije činjenica da su oni nekako malo pametnije shvatili život od nas, pa da nije poslovni uspeh nešto što je prioritet, da oni više rade na tome da se uspostavi neki balans i da je to u stvari da poslovni uspeh i ta ambicija nije imperativ. Je li to jedna od karakteristika? Da, u poslednje vreme mi možemo da vidimo da poslodavci sve više moraju da obrate pažnju ka tom work-life balansu, zato što mladi jednostavno žele da imaju i svoje privatno vreme i vreme koje će provoditi sa porodicom i tako dalje. Pošto vrlo često radim sa IT-evcima i nekako sam u tom okruženju, ovaj termin burnout mi je jako poznat i moram da priznam da je onako poprilično nekako našao svoju primenu, nažalost, na tržištu, zato što ima mnogo ljudi koji su pod tim burnoutom, što bi se reklo. Da li on češće biva zbog toga što su dati zadaci koje je nemoguće odraditi za određeno vreme ili zbog potrebe dokazivanja i pozicioniranja sebe? Naravno da sve to utiče na taj burnout. Burnout ne dolazi tek onako. Ja sam u jednom periodu svog života mislio da burnout zapravo ni ne postoji. A onda kada vidiš šta to zapravo znači, onda shvatiš poentu svega toga. A zapravo je mnogo bitno da očekivanja nekako realnija. Mlad čovjek kad izađe sa fakulteta ima velike očekivanja. Evo, ja mogu podeliti svoje iskustvo. Ja kad sam završio fakultet, prvi konkurs za posao mi je bio direktor ne znam koje firme. Mislim, znate. Šta ste završili? Završio sam mašinski fakultet. Tako da mladi ljudi imaju taj neki optimizam koji vrlo često može da utiče na njih. Ja ne kažem da to nije dobro, to je dobro zato što nekako imate veću energiju, ali nekako treba biti umeren da se ne bi desio taj burnout jer je on poprilično gadan, slobodno mogu da kažem. Ja bih samo dodala na ovu temu burnouta, dakle, da mi imamo, mi po statistikama imamo najdužu radnu nedelju, 43,5 sati kada posmatrate na nivou Evropske unije. Dakle, to je zvanična statistika, gde su nezvanični, odnosno podaci do kojih nije moguće doći. Dakle, to nije 40 sati, nego 43,5 sati nedeljno. Ogroman o burnoutu, možda govorimo o IT industriji, tu su ljudi svesni, kao što su i mlađe generacije svesne ovog termina i ovog pojma, zapravo te situacije koje vam se može desiti na poslu.
ali ono što je realnost u Srbiji jeste da mi imamo ogroman broj ljudi koji rade po dva posla. Dakle, kada završe svoju smenu od 8 sati, oni moraju da nastave, da rade, da bi obezbedili egzistenciju svoje porodici. Jer, ne zaboravimo, 250.000 ljudi u Srbiji prima minimalac. Da, to nam je bila na početku priča i o socijalnim penzijama i tome, to smo govorili u prvom satu naše emisije. Evo kad ste već spomenuli radnu nedelju, evo da i time zaključimo. Američki senator Bernie Sanders, ne znam da ste videli vest od petka, predložio je 32-časovnu radnu nedelju, idealno, 4 radna dana. Kaže da bi se to trebalo revidirati. Od 40. godina prošlog veka postoji ta osmočasovna rad, 5 dana u nedelji. Da, 40 sati preko nedelje. Pa, je li to budućnost? Je li mislite? Jeste, zato što vi imate i u Srbiji primjer da kompanije uvode. Ja znam par kompanija koje su uvele 4-dnevne radne nedelje. A da se ne smanji, ono što je važno, da se ne smanji, čak je jedan gospodin koji je direktor jedne kompanije koji je uveo to 4-dnevno radno vreme, odnosno 4 radna dana i 32 sata, on je rekao, treba skratiti radno vreme, a povećati platu. Zašto? Zato što radnici dobijaju jedan dan dodatno i ima više prostora za trošak. Ljudi su inače produktivni kada rade, dakle, neki optimalan broj sati, tih 8 sati. Apsolutno ne možete biti produktivni svih 8 sati, posebno kada govorimo o teškim poslovima. Tu jeste prednost smanjivanja broja radnih sati tokom nedelje i zasigurno da bi bila dobra stvar da se povećaju plate, da ljude zapravo stimulišete, da zaista budu produktivni za tih 5 radnih, odnosno za 4 radna dana ukoliko govorimo o smanjenju jednog dana ili smanjenje broja sati. A istraživanja kažu da uvek su pokazala da su radnici produktivniji kada rade 4 dana nedeljno nego 5. To je činjenica. Pa hajde, generaciju Z, povedite nas tim putem. Kad mi nismo znali da se izborimo za sebe. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.